Koliko se Peđa to primeti već kada su tako mali, da li imaju talenat, koliko je tu ipak važnija upornost, redovan dolazak na treninge i rad? Pa najbitnije je upornost, rad, talenat također, sve treba da se poklopi, sve kockice treba da se poklope, da puno rade, pa tek onda da razmišljamo da li će oni uspjeti u tom sportu bilo kojem. Znaš kako se kaže, ja ovaj mali, ne znam, jako je talentovan, a posle onda par godina niko ne čuje za njega. Da li je to verovatno onda da nije bio uporan, pretpostavljam? Pa ima i toga, znači preforsiranost isto dođe do zasićenja, bavljenja sportom, tako da mi gledamo onako da, što se kaže, umjereno sve sa decom, znači ono kako u tom godištu, znači da imaju tri treninga, da imaju vikendom utakmicu, turnir, nekad im razbijamo da ne bude non stop fudbal, vodimo ih na bazen, tako da onako imaju, što se kaže, aktivnosti. Iskreno, ko je ambiciozniji, roditelji ili deca? Pa, mrtva trka, ali više roditelji.